najlakše i to je zadovoljstvo jednostavno Bajaga i ja smo komšije i onda je neminovno da se susrećemo i već kad se srećemo ajde da nešto i uradimo. A za Zdravka je zadovoljstvo raditi jer on stvarno je jedan od redkih ljudi koji evo već decenijama održava jedan visoki standard i brani dostojanstvo svoje profesije koja se urušava nažalost na svim planovima i on je tu jedan od stubova odbrane te priče i celog poziva. A inače, kada smo snimali ovaj spot, ja sam ustanovio da sam protraćio godine i godine pisanja i bavljenja jednim pogrešnim poslom, jer te sam uzeo kontrabasu ruke, ja sam shvatio da je to moj posao. I video sam gdje sam izgubio skoro ceo život i sad smo se dogovorili da sviramo za novu godinu. Imamo ponudu, jedan od je Hotel s 3 zvezdice, pa ćemo tražimo nešto bolje. Čekamo Pecu sad da vidimo, da se dogovorimo s njim, on je iz Barcelone došao, čini mi se imao koncert tamo. Čini mi se svi u Barcelonu. Tako da mi je ponavljam drago da smo sa Zdravkom napravili ovu pesmu i mi ćemo je sad prvi put vidjeti kad je. Hvala.